drago da zaista svake godine viđamo sve veći broj ljudi i u portama. Ove godine se zaista na mnogim mestima slavi Badnje veče, u mnogim mestnim zajednicama, ali mislim da je najsvečanije ovde u crkvi Hristovog rođenja. Bili smo ovde i po ledenoj kiši, i po velikoj zimi, evo i po lepom vremenu. I ja koristim priliku da svim Piroćancima i gostima sa strane, ima ih video sam ih ovde, čestitam i Badnje veče i Božić i Novu godinu. Mi smo ovih dana pokušali da i ljudima koji su siromašni malo ulepšamo ove dane, jer ovo su dani radosti. Podelili smo preko 5.500 paketa ljudima koji imaju potrebe za to. U mnogim mesnim zajednicama su ljudi, odnosno deca, dobili paketice. Ovih dana krećemo i u podelu ogrevnog drveta za one kojima je to potrebno. Dakle, želimo da svi u Pirotu se raduju ovih dana i da svi podelimo zajednička ova teška vremena, a nadamo se da će 2023. biti ipak bolja godina. Nije bilo loše li 2022. bar kad je mi iz lokalne samouprave ocenjujemo što se tiče i infrastrukture i gradnje i mnogih drugih stvari, ali očekujemo svake godine koje je jednostavno u ljudskoj biti da se nada da bude bolje i bolje, da 2023. godina bude još i bolje.